Ki sam ja, bre, krava da jedem kabastu hranu. Nisam ja krava da jedem travu i lišće. Šika, šta ti zvoncava, Šika? Ama neću više da jedem travu, versteht? Warum, mein lieber Šika? Warum? Hoću da jedem, bre, meso, slaninu, sarmu, podvarake, razumeš ti srpski? Nein, masno, luto, kiselo, nichts. Pa se ugojiti, pa dobiti pritisak, to ne bi ti strahlo. Da, Šika, ja čitala jedna knjiga, jesti vitamini, tuko, šipeti. Ama, ženo, bre, bolje da umrem sit nego da živim gladan. Ti mora to jesti i šlus. Vorwärts. Ja to jesti? Neće više Žika. Pa nisam ja popan. Ne znam, Šika, što se ti ljutila? Ja se ljutila što kenjala ko plovka. Kenjala? Was ist das? Ko plovka, te što je zeleno. Pljuc. Ti mora to jesti. Nema vrdac. Nema? Nema niks. Kod mene ima. Još malo pa ćeš početi seno da mi daješ. Hans! Al me preplaši. Ti mora jesti moj rucak. Tvoj rucak je mucak. Ja rucati tamo što ja hteti. Auf Wiedersehen. Doviđenja! Pravo da ti kažem, Daro, od kada tebe nema, nisam se ljudski najeo. Sad tek vidim šta si mi ti značila u životu. A mnogo si bila brljiva. Mnogo. Ja ti lepo kažem, ne pentraj se po prozorima. A ti hoćeš da se sve cakli. Pa još pritisla kasetofon do daske pa na prozoru. A žica. Žica. A ti, Daro, nisi ti sada proletiš kroz prozor. I lepo sam ti govorio da paziš, da se ne strmekneš. A ti meni u inat. Ap, žica. Naši, Daro, da ne mogu nikada zaboravim tvoje sane. A kad se setim tvoje gibavice, krsta mi mogu, trbu me zaboli. Bože. Ti si to sve meni namerno. Da mi dokažeš tvoju vrednost. Pale, sad sam vidio i osetio, ali nisi morala toliko da mi dokazuješ. Znaš li, Daro, da je težak samački život. Boba na jednu stranu, a ja zja kuća, zja kafana, zja kuća, zja kafana. A ti, Daro, znaš da je nikad kafanu nisam voleo. I šta viš, morao sam da dovedem drugu. Tako. Znam, ti ne voliš što je to Elza. Ali, Daro, zar tebi sad nije svejedno koja je to? Ne interesuje te kako mi je. Mnogo mi je dobro. Pretvorio sam se u kravu. Samo čekam kad ću da dajem mleko. Vidiš, Daro, nije dobro ni tebi, ni meni. A znaš, naš unuk Mihajla ima 5 godina. I sav je na mene ljubi kada ima nešto istine i na tebe obro. Ali ne valja što je kod njih, mislim kod prije i prijatelja. Pa znaš, oni ne znaju s detetom da ga ja ne vaspitavam. Pa ništa od njega ne bi bilo. Pa oni da su znali, oni bi vaspitavali svoju ćerku. A Marija je sad velika gospođa, doktorka. A naš Boba ko Boba, sav je, Daro, tunjav na tebe. Istina, nije završio višu školu, ali sam uspeo da ga zaposlim. I to me zaposlenje košta $1.000.000.
Stepa, aj sad, Daro, u zdravlju. Živeli. Ja sad odo, a tebi ovo sve ostavljam, pa ti to malo pospre. Zbogom. Ali da se. Požuri. Idem, evo trčim. Sada ću da idem sama, zbog tebe uvek kasnim. Ma ne brini, stižemo, samo kafica popi. Kako mi stoji? Strava. Tiše, probudit ćete Mišo i Milana. Miša spava ko to, pa naš novopečeni penzioner bi mogao baš i da ustane. Zašto? I onako ne zna šta će od dosade ceo dan. Postaje sve nervozniji. Medicina to lepo objašnjava. Nagli prestanak aktivnosti kod ljudi izaziva psihosomatske poremećaje. Od blagih neuroza do vrlo ozbiljnih psihoza. Doktorka, molim vas, oladit će vam se kafa. A neuroze i psihoze bi moj tata Žika brzo sredio. Da, i to u prvoj kafani. Ja danas dolazim kasno, dežurna sam. Mama, molim te, pazi na Mišu da mnogo ne jede, njemu stomak ne valja. Samo ti idi. Znam ja bolje od tebe šta treba detetu, iako nisam lekar. Ćao, mama. Ćao. Ćao, baba, i čuvajte mi tetu. Tebi baba. Zabolela mene i ruka i noga. I levo i desno. I mene zavoli čošče. Sve što je niht. Kažem, mogu sam da ti pomognem. A nein, to moj rekreacion svako jutro. Moram malo odrtaviti. Kada odstaviš, bit će ženska i po. Jeli, šta si to kupila? A, puno. Što put? Vasica, moj muž, Šika. Slušaj,
Ja nisam muž kao mušmula, nego muž kao puž, verstehen? Puž kao Žika. Da. Muž, puž. Žika kao puž. Dobro. Ti mene učiti, ja sve naučiti. Ovo je za moj mali Miša. Luftbalon. A si se pretrgla. Žika, šta znači to ebiga? Ja taj odraz nisam videla u rečniku. Čudi me da ga nema. Jeli, što tebe to interesuje kad si ti udata žena? Pa, kad god izađem, čujem ebiga. U supermarket ebiga. Ne znam šta to znači ti. Pa to znači ti, evo ovako, živeli, ali samo u otmenom društvu. Ebiga! Ebiga, ti ćeš pored mene naučiti srpski bolje od Vuka Karadžića. Žika, kako vi kažete luftbalon? Isto luftbalon, a može i luftigus. Da ga radim, a? Pukla moj luftigus. A pukla kad ti je buša. Gori nego mali Miša. Žika! Halo? Da, moment. Doktorka, opet za vas. Molim. Pa ti to valjda znaš. Ma hoću još jednom da čujem. Nisam sama, imam posla. Ma dobro, onda kaži kratko, da ili ne. Pitanje je jednostavno. Da li me voliš? Da, i sad je dosta. Ajde, zdravo. Ćao. Mišo, budi ozbiljan. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, Mišo, ništa to ne valja. Ne gledaj okolo, pazi na takt. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, Ništa od njega neće biti. Nemoj da si odmah na kraj srca. Šta bih hteo od petogodišnjeg deteta? A kako i da bude kad ima onakvog dedu? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Pa Mišo, nećemo tako. Prijatelju, to ste vi. To smo mi, Prio, moje poštovanje. Izvolite. Blagodarim. Milene! Prijatelj Žika. Ja došao po Mihajla. Moj naklon. Moj poklon za taze penzionere. A vidimo šta je. Baš je mislio da se obraduje. A, ne. To je upravo za vas. To je odlična stvar za vaši nervni živci. Mislite za nervni sistem? Pa upravo sam to mislio. Izvolite. Zahvaljujem. 1, 2, Isto lepo. 1, 2, I učenjom bi ga deta. Svi kažu da ima veliki talent. I Milan je učio violinu kad je bio mali. Mišo, ništa to ne valja. Da? Gospođica Violeta? Da, tu je. Moment. Gospođice Violeta, telefon za vas. Nastavi. Cecino! Oči moje, ljubite tu. Jeli, koliko ti još traje čas? Tek smo počeli. Ništa se ne brini, sad ćemo mi to da skratimo. Drži ju. Pa i sad. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Dobar dan. Dobar dan.
Znate, moj unuk Miša. Vaš unuk? Da, to je moj unuk. On je talentovan na mene. Gde bi ja dogurao da sam imao takvu profesoricu? Pa, nikad nije kasno. Nikad nije kasno da se ljubi strasno. Nikad nije kasno da se ljubi strasno. Prijatelju, vi ste stvarno neotkriveni talenat. Da, u njemu čuči genije i to na nivou. Blagodari. Mišo, zašto ne sviraš? Pa sviram. Ja ne čujem ništa. Ja sviram u sebi. Ma nemoj. Šta je sad? Čemu je stvar? Pokvarilo se nešto. Daj da vidim. Pokvarilo se nešto. Pa šta je? Šta je ovo? Gospođice Violeta, ovo uopšte ne svira. Znate šta, Prio? Pre svakog časa treba dobro da opere ruke, Mihajlo. Sapunom, da se ne omasti gudalo. Da se ti ne brini, sve će tebe deda Žika da nauči. Slušaj, idemo da obavimo jedan poslić, za pola sata ima da dignemo 200.000. Ali ortački, važi? Važi. A gde ti je alat? Pa na radnom mestu, samo sam mi rekao da dovedemo ortački. Okej, idemo da dignemo lovu. Daj mi te francuze. Tako ljubite, deda, da učiš za pravog majstora, ne za muzikanta. Jaj. Daj mi tu kućinu. Slušaj, trči kod gazde i uzmi lovu. Ja ću ovo da skarabučim. Kaži da je sve gotovo. Požuri. Do, re, mi. Uzmi. Živjeli ortak. Živeo. Izvolite, molim. Uzmi, deda. Da stršimo ove ćevape. Pa neki drži. Tako je. Nein, Herr Milan. Sie sind nicht gekommen. Ich warte Sie zum Mittagessen. Ja, ich weiß, dass Mischa einen schwachen Magen hat. Ich habe alles diätetisch vorbereitet, aber was nützt das alles? Ich bitte Sie, Frau Elsa, Sie sind eine gescheite Frau. Als Sie kommen, sollen Sie sich gleich melden, dass wir nicht Angst haben. Mischa muss Medikament trinken. Maria will sich ärgern. Dankeschön. Auf Wiedersehen. Nigde ih nema. Ko zna gde ga taj tvoj prijatelj vuče? Ako se bude i dalje tako neodgovorno ponašao, nećemo mu dati dete više. Ako se ja pitam, dete više ne može da bude sa njim i gotovo. On prosto liči na deda Žiku. Psuje koliko čijaš. Mi se toliko trudimo oko njegovog vaspitanja, a prijatelj se kruši. Dobar dan. Jel Miša spava? Spava, ali ne znamo gde spava. Kako ne znate gde spava? Bobo, to stvarno više nema smisla. Tvoj otac ga odveo u šetnju još pre podne, a evo 4 njih još nema. Dete nije ni lek popilo. Moraš ozbiljno da razgovaraš sa Živkom. Dobro, sad ću ja da ih pronađem. Dobar dan, dragi gosti. Izvolite, moj lepo, srećke. Jutra izvlačenje. Novo kolo, nova sreća, prijatno. Drugila nema, lepo. 350 dinara, molim. Možete svaka dobija. Hvala lepo. Ko ne kupi srećku, gubi mogućnost dobitka. Izvolite.
Ma jok. Ne, jok, dobro. Izvolite, o, koga ja tu vidim, zdravo, stari, dobar bio. Zdravo mi je. A, bravo za ovog malog, jedna lepa To je za one koji vole muftaku. Ja zarađujem. Ma ne mogu. Ja imam dnevnik. Jel tako, deda? Tako je. Sedi. Izvini, molim te, ja sam mislio da je to neki klinac. Ništa, samo ti sedi. A, hoću. Odličan. Mige, šta piješ? Znaš, brlju. A samo po jednu, znaš. A što po jednu? Pa znaš kako, na radnom mjestu malo koči. Svaki objekat po jednu samo. Po jednu. Dete, daj nam po jednu. Daj. Jeli, a koliko objekata obiđeš u toku dana? Pa tako, zavisi kad kako. U prosjeku 20. Dobar prosjek, 20. Resi ti otak da se kucnemo. Žive. Aj, žive. Baš dobro. Ajde, hvala ti mnogo. Ajde. Odo ja u drugi objekat. Izvolite, molim lepo, ko nije kupio sečku. Još jednom, doviđenja, hvala. Srećemo se još već Ovo je moj. Platit ćeš mi ovo. Aj. Viš. Nije mi ni do čega. A to sam vraj tvoje maliti. Majster, a? Koliko? Čekaj, sad će nemo račun, će kaže. 120.000. Izvoli. Mišo, pazi. Pa nije to lepo, ljubite deda Mihajlo. Pa, da, znao si. Polazi kući više. Jel nisi ti mogao da kažeš tvom deda Žiki kad treba da ideš kući? Nisam. Zar je lepo da se jedan dobar dečak ovako isprlja? Pogledaj se na šta ličiš, vidi. Ja sam dedin ortak. Dobit ćeš ti ortak malo po guzi, znaš. Pusti ga. Nije dete krivo. Naravno da nije. Kriv je onaj što ga odveo. Sigurno ništa nisi jeo ceo dan. Jel možeš ti, Mišo, da obećaš mami da to više neće da se ponovi? Hm? Ne mogu. Uzmi ovo u kupatilo i odmah na spavanje. Dođi me tu. Dođi brzo. Sutra ćemo ti i ja da razgovaram. Kad će biti raspodela stanova u tvom preduzeću? Pa nemam pojma, stalno nešto menjaju, pravilnik nešto muta. A što pitaš? Mi nemamo nikakvog utjecaja na Mišino vaspitanje. Zar ne vidiš šta od njega pravi tvoj otac? Samo moj otac? Pa da. Moji roditelji se bar trude da obrazuju dete, da ga pripreme za školu, a deda Žika ga samo kvari. A šta to fali, deda Žiki? Pa da ti iskreno kažem, mnogo mu fali. Jeste, ne možemo svi da budemo fini, tako kao tvoji roditelji. Ne, prijatelju, nemoj ti badava dolaziti. Miša ima obaveze. Evo baš ima sad čas engleskog, a poslije ide na solfeđo. Gdje ide? A, kod solfeđa, pa što ne kažete, nema problema. Ja ću baš tamo da ga sačekam kod solfeđa. Ne, nemojte ga čekati. On ne može više sa vama. Tako kao što ste čuli. Pa vi ga samo kvarite. Ja njega kvarim. Ma šta vi mekećete? I ko vama ostalom daje pravo? Slušajte. Mamicu ti, bradavcu. Ne sviđa mi se baš to. Ma slušaj, Maradona igra lepo za oko, znaš, ali Rossi je tu rešavao utakmice. A Blogi? Pa meni krema bre što Honduras igra. O, zdravo, momci. Bravo. Bravo. Pa vi izgibo se posla. Svote kafu. Neka, hvala. Nastavite vi o mundijalu. Otkud ti? Imam s tobom 2-3 reči. Odi vam.
Slušaj ti bre bumbare, ako si se ti udo za Mariju i odselio si u njihovu kuću. Čekaj, kako udo, pa da oženio? Udo i moraš da ih slušaš, ja ne moram, razumeš? Ne razumem. A, ne razumeš. To što tvoj tast, tvoja tašta i tvoja cela jedena tazbina ne da vidim mog Mihajla, to ne razumeš? Idemo. Zašto vi žuriti? Sad će biti ručak. Pa, moramo da se vidimo sa nekim prijateljima, ali vratit ćemo se na vreme. Mišo, da budeš dobar i nemoj opet da se preždereš dedom. Ama nije života mi. Pa samo sam mu dao vitamine, jer tako ljubite deda. Samo smo nešto meznuli i pisnuli kod šarana. Daću ja vama šarana. Tata, nemojte, ovog puta ću se stvarno naljutiti. Ama ne brini. Elza, pripazite vi. Ne brinuti za Miša. Čuvat ću ga. Auf Wiedersehen. Miša, čao, čao. Sine. Stižemo mi za ručak, Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Ćao. Auf Wiedersehen. Sad ću ja jedan sok za moja Miša. Jaši. Evo vitamini. Miša! Šika! Gde vi sakrili? Sad oni nas čekuju na ručak. Stiži vitamine. I njih čekati još malo. Posle ćeš opet reći da su moji roditelji krivi. Isti tvoj deda Mila. Ne, nije tako, nije tako. This is a dog and this is a duck. Duck. I pazi na naglasak. Zašto se smeješ? Deda Žika kaže da se engleski najbolje izgovara kad se stavi vruć krompir u usta. Jo, Miš. Kad vežbamo engleski, izbaci tog deda Zvrdova iz glave, molim te. Milane, pusti dete, vidiš da se zamorila. Dobro, dosta za danas. Ajde, blago, deki,
odrecite i prevera. Hiljade i hiljade godina i tratatatatata i tratatatatata, kako lovese. Hiljade i hiljade godina ne bi bilo dovoljno da se opiše kratki sekund večnosti u kome si me ti poljubila, u kome sam te ja poljubio jednog zimskog praskozorija u parku Montsouris u Parizu, na zemlji koja je zvezda. Bravo. Dođi da te poljubim. Kaži ti meni, šta onaj Deda Žika radi sa tobom kad ste zajedno? Mi se baš lepo igramo. A kako se to lepo igrate? Deda Žika je moj konj. To njemu i priliči. A jel kaže on nešto za mene? Kaže. A šta kaže? Kaže da si ti jedna bradata koza. Kako koza? Tako je koza. Taj tvoj prijatelj na nivou kaže za mene da sam koza. Da ti ja ličim na kozu. Sigurno je dete pogrešilo. Htjelo je da kaže jar. Pa lepo, Boga mi, njemu ličim na kozu, a tebi na jarca. A tvoj Deda Žika liči na konja, da znaš. Milan. A ti se samo šarmantno smeškaj. Ćao, sine. Ćao, čačoš, ćao, mamos. Nije mamos, nego mama. Svaš. Mi ćemo još mnogo što da čujemo od njega. Dete nije ništa krivo. Jok, ja sam kriv. Ti si kriv, što si živ. Mišo. Eto je, čuješ? Čuješ, on čak i rimuje kod Deda Žika. Pusti ti mog Deda Žiku na miru. Neću da ga pustim. Neću, on je najobičniji zvrdo. Milane, tako pred detetom. On kaže da ti se po piški mutueriću bradu. Sad je dosta, nećeš ti više njima da izigravaš Velenu staricu. Ne, izudarati dete. Ađo samo Deda Žika. Odi ti kod tog tatice. Koji ništa nije bolji od svog oca. Molio bih vas da u mom prisustvu više nikada ništa ružno ne kažete mom ocu. Ja u svojoj kući mogu da kažem šta ja hoću. A ja iz ove kuće mogu i da odem. Da je sreće da nikad nisi ni dolazio ovamo. Da čekam da se oselim, ovo je ludnica. Prekini jednom da si življavaš nad nama tako mator. Kako te nije sramota? Bobo, nemoj da uzimaš ozbiljno sve što Milan govori. Znaš da je nervozan. Mama, je li baš moram? Pa vidjet ćeš, Dušo, da će tu da ti bude dobro. Tu ima puno dece, pa ćeš da se igraš s njima, pa ćeš da stekneš nove drugare. Znaš, Miš? Ali mama, ja ne volim. Jel te mama nekad prevarila? Nije. Pa onda vidjet ćeš da će biti u redu. Dobar dan. Dobar dan. Zdravo, mili. Kako se zoveš? Zdravo. A? Kaži, Miš, kako se zoveš? Mihajlo. Uvijek je tako prvi put. Slušaj, vaspitačicu, ajde. Doći će mama čim završi posao. Ajde da te upoznam sa tvojim drugarima. Ajde. Deco, dobili ste novog drugara Mišu. Bravo. Ovo je Miša. To ste vi, prijatelji. Moj naklon bio. A kako ste? Izvolite. Hvala. Znate, ne bih hteo da se zadržavam. Svratio sam samo na trenutak. Izvolite, uđite. Milane, došao je prijatelj. Da, čuo sam. Sedite, izvolite. Pa ne bih hteo da kvarim vaš komforni komoditet. Osjećajte se kao kod svoje kuće. Sad ću ja da skuvam kafiću. Jel beše gorča? U pravu ste, čist surogat. Milane, zabavlje prijatelja, sad ću ja. Požuri, Mila. Pa, kako ste? Kako ste, prijatelji? Kako, eto tako, penzionerski. Još da nema nekih sitnih uzbuđenja, ne bi bilo baš ničeg osobitog. A šta ima novo kod vas? Blagodarim. Pa ništa naročito. Totalitarna monodrama. Hoću reći, monotonika. Da, lepo ste to rekli. Da, sve se svodi na zvrckanje telefonom, televiziju, radio i tako dalje, i tako dalje. Da.
Kakva pegla? Zaboravio sam da kupim peglu, a Elza mi rekla. Hej! Evo, kafica je gotova. Kao u ekspres restoranu. Blagodarim, Trio, blagodarim. Nego, ne vidi Mihajla, a ja sam upravo po njega došao. Došli ste po Mišu? Takav je naš samoupravni dogovor. Pa gde je on mangup jedan, a? Gde se sakrio? Marija ga je odvela tu blizu, tu baš na samom ćošku. Da mu kupi nešto? Ne. Pa zar vam Marija ništa nije javila? Nije ništa. Miša je danas u obdaništu. U obdaništu, ljubi ga, deda. Pa, a šta će on u obdaništu pored nas živi? Pa vidite, Marija smatra da mi ne utičemo na dete na nivou, kako vi to kažete. I misli da je najbolje da se vaspitava u obdaništu. Pa bit će tamo sa svojim vršnjacima. Imaju vaspitačicu i kompletan boravak. A recimo, jedne nedelje bit će kod vas, a druge nedelje kod nas. Znači, svake druge nedelje kod mene? Da. Treba mu vaspitačica. Kad smo mi nevaspitani, pa ne umemo da brinemo o detetu. Pa mu treba guverirana vaspitačica. Nećemo tako. Ali prijatelju, počekajte! Neću ništa da čekam i doviđenja. On je lud, uzet će nam dete. Šta ćemo se? Brzo, daj mi šako. Daj mi šako. Ej, Mihajlo! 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 Ja sam njegov deda. Izvinite, drugarice, i ja sam njegov deda. Čekajte, ljudi, šta radite tom detetom? Ne, on ide sa mnom. Ne, ja hoću da kući kod mene. Stani. Molim te, Mili, reci ko su tebi ova dvojica? Pojma nemam. Kako pojma nemaš, babe ti ga? Pa ja sam tvoj deda Žika. Šali se, mali. Molim vas, ja odgovaram za ovo dete dok ne stignu roditelji. A, ne pale te stvari kod mene. On ide sa mnom. Ne, Pa nego šta ide sa mnom. radite tom detetom? Moraš Zvaću upravnika! Halo? Da, moment. Doktorka, traži vas milicija. Milicija, mene? Da, vas. Da? Da, ja sam. Molim? Na sve strane. Cijela bolnica zna da je Mariju Pavlović tražila milicija. I zamisli mama vrhunac bruke. Sudija za prekršaj i kažnjava da plate po 50.000. Nijedan od njih nema prebijene pare, nego ja moram da vadim iz svog džepa 100.000 da plaćam za njihove budalaštine. Pa dosta sam ja plaćao za tebe. Možeš i ti jednom za svog oca. Nije stvar u tome, tata. Ti bi morao da posjetiš psihijatra. Znači, ja sam lud za tebe i tvoju čerku, jeli? Znao sam ja na šta će ovo da ispade kad ti nisi gledaš do kako se udaješ. Tata! A tako? Tako. Bobo, shvati, nismo mi u krizi. Kad dobijemo stan, bit će sve u redu. A Marija, nije stvar u stanu. Tvoj otac me procenjuje, a to polako prelazi na tebe. Jel? A kako ti to vidiš? Ne vidim, nego osjećam. Ti si doktor, ja sam niko i ništa i možemo mi svako na svoju stranu. Znaš šta si ti? Ti si jedna iskompleksirana budala. Opa, baš lepo, sad znam i šta sam, jel? I slušaj, ovim je za mene razgovor završen. Za tebe je završen ili ideš linijom manjeg otpora. Razgovor nije završen, nastavit ćemo ga sutra. Laku noć.
Meine liebe Elza, ko ti pod prozorom dolazi, da te zelza, meine liebe Elza. Opet svrcnula. Halo? Halo? Halo, ko je tamo? Ne. Halo? Imaš ti jezik? Šika! I pijana kokusica! Šika! Halo? Halo? Sprecher Žika Pavlović. Halo? Halo? Ajde bre, konjino matora, zar te nije sramota? Evo vitamini. Ja tebe više ne trpe, ti šluc. 2 godine ja tebe učim ponašati. I niks. Vi da čutite kad ona govori. Ja ne volim pijane muške ljude. Ako ti noch einmal to učinila, ja idem u Frankfurt. Verstehst? Ja? A ti sad meni zaklati da to ne radi. Ja? Ja. Džumpur, Učkur, Toyota, možete vas zvati? Šika, vas mazuden. Ja hoću da napravim kikiriki kako ne Kurosave u Japanu. Šika ti blesalo. Nisam ja blesala, nego sam blesala, ti meni rekla zaklati se. Ah zo. Ja mislila dati reč. A zaklati? Ja. Pa što odmah ne kažeš? Sad ću ja da ti se zakunem po naš običaj. Kaj sad? Ja više ne pijem. Evo, mein Strudel, gotova. Meine Mutter, danke schön. Bitte. Ali govoriš papski, muter ti tvoj. A šta ćeš, Čale, prilagođava se situaciji. Ja spakovati Strudel za mali Miša. Danke schön. Evo ti pozivnica za Mišin rođendan. Pa šta će meni pozivnice kod da ja ne znam kad je Mihajlov rođen? A to i nije za tebe, nego za Frau Elza od Herr Milan. Pa šta ima Herr Milan da piše mojoj Elzi? Uf, šere, lijebe, ne mogu da čitam bez naočara. Fufen, pa to on moju Elzu naziva Fufen. Šere, distas, pa šta se smeješ, rabajzeru jedan?
Pa imaš Nemicu u kući, nek ti prevede. Ti onako ne znaš nemački. Mislim bez naočara. I to što kažeš, lakše konju bez samara. Frau Elsa! Ja, bitte. Kommen Sie bitte einen Moment. Ti učila nemačka škola? Ja, natürlich. A ti prošla i kroz Žikina škola? Ja, Šikina škola. Zerviša mene sve učila Šika. E pa pročitaj ovo, ali pošteno. Ako ne znaš neku reč, pitaj mene. Ja? Unsere liebe Freunde, zur 5. Geburtstagsfeier unseres Enkels am 3. Juli werden Sie beide von ganzem Herzen eingeladen. Šika! Šta kaže dalje? Hoffen Sie bald verzählich. Lakše. Begrüßen zu können, verbleiben wir mit Hochachtung. Oh, mein Herz. Šta skrabezita, gospodin Jaras? Prevedi. Ja, prijatelj i dragi i naši. Kako to lepo zvuči. Za 5 rođendana na... Za 5. rođendan našeg unuka. Ja, Miša, mi vas pozvala od sveg srca, a na 3. jul od sveg srca da dođe. Bože, kako divno pismo. Nadamo da moći lično postrafio vas. Ja. Vi može povesti i vaš muž pod uslov da se on ponašati kao kultura. Majke mu ga ja reći. Jer tu biti i majne prijatelji doktori. Ja tamo koketirati. Ti se stalno kokati s doktorima. Da vidim šta ima dalje. Gde si stala? Na kraj. Pa tu nema ništa, samo potpis. Ja. Milan und Jebena Todorović. Ja. To je tvoj fast. Namerno htio da se pokaže pred Elzom kako on odlično govori nemački, a kako sam ja prost ko pasulj i nisam ništa mogao da naučim. E pa slušaj, ti mu sad lepo pokaži svoj nivo i ovo ti je izvrsna prilika baš za Mišin rođendan. Meine Mutter, auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen, Boba. Ciao, ciao. Auf Wiedersehen. Pozdravi Miša. Ja, danke. Ja. Auf Wiedersehen, Boba. Zdravo. Zdravo, baka. Ćao, tete, ti mi donela neprižljivo. Jesam, sine, srećan ti rođendan. Jao, kako si porastao. Dobrodošla. Zdravo, Trajka. Izvoli. Sa vama neću ni da se pozdravim. Zdravo, Beto. Već 6 meseci niste došli do mene, sram vas bilo. Radim, znaš kako. Jao, šta si se donela? Ovo je moja sestra iz Novog Sada. Dobar dan, jasno. Nemojte se deranžirati, sad ću ja odmah da se uklopim. Da vas je stigla na vreme. Bravo, Mišo, koliko pa ti. Imam je tako divno vaspitan. Sve vreme ga gledam kako se lepo ponaša. Pa on je već veliki momak. Mnogo znači uticaj sredine. Baba i dede ga vaspitavaju. A koji deda? Daj mi malo mince za živce. Šta to traži mali Miša, a? Traži sok. Molim vas. Evo. Ajde. Popi, ja hoću vino. Miško moj, ajde se malo šita. A gde je prijatelj Žika? Prijatelj Žika gde je? On sigurno uvek negde zaglavi. Lupus in fabula. Ljubi, evo mog dede Žike.
te si mučivo. Ovo je poklon mom talentovanom unuku Mihajlu da svira uveče deda Milanu na uvce kad legne da spava. Pa što baš bube, čaje? Izvoli. Originalno. Ovo je Marin Svekar. Ovo je moj prijatelj dr. Nedeljković. Moj prijatelj dr. Ježić. I njihove supruge. Trio, ovo je sve moj do mojeg. A ovo je moja bolja polovina. Dobar dan. Prija Vuko, otkada te nisam video. Baš mi je milo, prijatelju, sedi. Hvala. Ovo je gospođica Violeta, Mišina nastavnica muzike. S njom sam već imao čast. Zašto ste prijatelju? Prvo za rakiju, onda za vino, a između toga sve ostalo. Nego da mi nismo prekinuli neku vašu diskutabilnu konferenciju. O, ne, baš smo se lepo ispričali. A i počastili. Boga mi, toliko smo kalorija danas unijeli u organizam. Vi, doktori, samo drugom pričate kako treba čuvati organizam. A sami se toga ne pridržavate. Ja uvijek imam problem sa moj Šika. Ja kuvam vitamini, a on hoće u orgazam, njel tako flajš, mesa, dosta mesa, uvijek mesa. Znate, moja Elza je mislila na organizam. Ona je skoro došla iz Frankfurta. Pa vi odlično govorite srpski. Samo znate, orgazam. To mu dođe slično kao organizam za uvo. Ja, učila mene moj Šika, sve učila, a još malo drkam pojmove. Važno je da se razumemo. Pa, živeli. Evi ga. Vi ste verovatno htjeli da je naučite sve odjedanput, pa je to za nju bilo opterećenje. Ne, varate se. Moja Elza je vrlo radoznala osoba. Znate, kad sam ja bio u Parizu, ja sam mjesec dana jeo jedno te isto jelo. Zašto? Pa zato što je samo to znao da poruči na vas. A kako vam se sviđa u Jugoslaviji? Ja, sehr gut, dobro. Znate, ja sam bila u Njemačkoj, Švajcarskoj, Austriji, ali nigde nije bilo tako lepo kao u Garmisch-Partenkirchen. Ja. Tamo je tako divno. A kakvu sam ja bundu kupila u Grčkoj? To je san snova. Grčka. Pa i ja sam svetski čovjek. Svetski čovjek. Pravi probisvet. Proputovao sam sve zemlje Srednje Evrope. I na granicama samo čujete Helžika. Ja im tuknem cigare i poneki upaljač i prođem bez carine. Pa, živeli. A pažam strane jezike kao alapač. Da. Ako tako dobro govorite jezike kao što ste naučili vašu suprugu, mora da je zabavno. Kako violina na mali Miša? On ima divan sluh, samo kad bi malo više vežbao. Pa, zato sam mu i kupio bubanj da možda svira u orkestru. Šta je ovo? Ovdje se ništa ne pije. Neka živi moj unuk Mihajlo 100 godina, a mi svi zajedno ovako da se s njim veselimo. Živeli! Živeli! Kad se kuca u oči se gleda radi odnosa, a i radi reda. Tresni to do kraja. Pa nek bude šta bude. U mom selu se kaže još po jednu, pa da polegamo. Živeli! Mišo, ajde blagodeki, kaži ti nama jednu lepu pesmicu. Koju? Onu malu. Najmanja pesma.
Evo najmanje pesme, manje od zrna maka. U njoj je jedan osmeh i pismo za jednog dečaka. Ako znaš koga šalje, što da ti pričam dalje? Ako ne znaš koga šalje, šta te se tiče dalje? Da tuneš, da sve si te oblete. Ja kad sam bio mali, pa kad zapevam, sve su se lampe gasile. Hajde! Bravo! Živeo Mihajlo! Sad ćemo ti i ja da zapevamo jednu al-muzikama. Aj sad. Oj moja, ružo rumena. Oj moja. Izvinite, ja moram da idem. Pa šta vam je, sad smo tek počeli. Doviđenja svima. Oprostite, molim vas, on je malo više popio. Ali ipak preko nekih stvari se ne može preći. Ružo rumena. Zašto odjednom se žurite? Moramo da idemo. Molim vas, Doviđenja, prijatno. Žao mi je. Izvinite, molim vas. Bilo je vrlo prijatno. Žao mi je, doviđenja. Gospodin Žika je divan čovjek. Dobro života, ovo bije, šta je ovo? Doviđenja. Što si se rano razriva. Ajlo, gdje ti je taj bubanj? Raspali ljubite deda za mene i za prijavuku. Ko luda sam bez bubnja. Budri! Prestani s tom lupom. Slušaj, Snajo, nemoj da vičeš na mog unuka dok veseli svoga deda. Dosta je meni vašeg veselja. Čale bre, baš si preterao. Ja? Pa ti! Jeste za kafu, prijatelj? Može. Pa ja ne znam šta je, baš sam bio kulturan. Ja s tobom više ne govoriti. Ej, to mi ga uskali Megram, da znaš. Vi ste nemogući i nedokazan čovjek, uvijek se pokvarite. Vi zato to dignite na vaš nivo. Nemojte se sekirati, Prio. Kako da ne sekiram? Ne znam kako trpeti do sada. Pravo, Elza, i ja se pitam. A, tako, vi na moje oči potkopavate moj brak. Potkopavate ga vi vašim nedoličnim ponašanjem. Zapišite kad sam posljednji put bio u vašoj kući. A ti, frau Elza Neugebauer, porec! Za mnom! Ja tebe ostaviti. Idem u Frankfurt. Mora idi u doći. Evo, nosi ovo na vašar. Poludeću od tvog oca. Ja od tvog. Izvinite, to je bubanj mog prijatelja. Milana, slučajno ga je spustio. Budite ljubazni, pa mu vratite. Evo na ovu kafiju, budite ljubazni. Izvolite. U redu. Stupid švajn! Šika! Šika! Pa ne mogu ni ja da izigram budalu na nivou. Pa idi bestraga. Idem zauvek. Baš me briga. Ma nemojte se svađati, to su gluposti. Šta se ti mešaš? Je ovo vaš bubanj? Jeste, hvala. Bravo.
Elza. A to si ti? Došao sam samo stvari dostaviti. Šta je? Najurila te tašta. A gde su ti Marija i Mihajlo, a? Ništa me ne pitaj. Gdje ti Elza? Ma ni ti mene ništa ne pitaj. Vidi šta si uradio, Bato. Teraš svoje, ti tera onaj ludi Žika, a deca stradaju. Baš me briga. Marija može da suda kad hoće za mnogo bolju priliku. Kakvu bolju priliku? Zar posle onolike njihove ljubavi? Pa znaš šta se sve događalo, oni su ipak ostali zajedno. Sve je to smešno i tužno, Bato. Nema u njihovom braku nikakvih problema. Jedini problem ste vi matori. Nisi smeo toliko da izvređaš Bobu, nisi smeo. Moraš ga pozvati. Ja njega da zovem Lavandera. Pa onda Na što vam ja ličim? Pa onda pozovi Žiku. A onu budalu. Obojica ste isti. Šta ste navalili na mene? Pustite me na miru, hoću da čitam novine. Da li me neko tražio telefonom? Ne, nije vas niko tražio. Da li me neko tražio telefonom? Rekla sam vam, nije vas niko tražio. Bobo. Ej, ja sam. Kako si ti? Kako je Miša? Stalno pita za tebe. Hoćeš da ga dovedeš na Tašmajdan u Luna Park? Hoću. Mogu ja da budem s njim. Volim ja Luna Park. Pa jedino ako te puste tata i mama. Ti ne možeš bez ironije. A ti si još uvijek tatina i mamina ćerkica. Opet počinješ. I možda su ti našli neku bolju priliku za udaju, mislim. Ti si bezobrazan, nemoj više da me zoveš. Marija! Marija! Podnosila zahtjeva dr. Marija Todorović-Pavlović. Tako. Marija! Volim. Dođi ovamo. Potpiši ovo. Šta da potpišem? Tvoj zahtjev za razvod braka. Milane? Pa, ko je tebi dozvolio da pišeš zahtjev za razvod braka u tuđe ime? Da mi ne treba slučajno nečije odobrenje. Ima da se razvede i tačka. A da li ti misliš na ono dete? Šta dete? Ono ima da bude ovdje pod mojim nadzorom. I šta će da mu fali? Jednom da raščistimo s tom familijom Pavlovića. I gotovo. Čitaj sve redom. Ništa nisam ispustio. A šta kažeš? Ima sud da te razvede dok trepneš. Sve si lepo predvideo, samo jedno nisi. Moju saglasnost. Bolje bi bilo da pozoveš prijatelja na pomirenje dok ne bude kasno. A ti da budeš pametan. Razvod braka ne dolazi u obzir. To je mesto pored Marije i deteta.
Da makar ja mora da vam ustupim ovaj stan. A onom bradatom jarcu ja ću da pokažem. Pa, prijatelju, ja ne znam šta ćete više od mene. Ako sam ja prešao preko svega i prvi se javio da kao ljudi stvar rešimo. Ama, čoveče, ja više od ovoga ne mogu. Ma ja sam u stvari lud što sam vas izvao. Dobro, a po čemu sam ja kriv što vas je napustila Elza? Kakve to veze ima sa mnom? Ti si je podgovorio da ode. Sve si ti to zamesio na tvoj fini način. Znam ja sve. Bolje da preispitaš svoje ponašanje, sram ti bilo, a ne mene da maltretiraš tu. Ja da se preispitam. Tek ću od sad početi da se ponašam na nivou. Ma neće ti ovo lako proći, da znaš. Ti meni pretiš? Pa misliš da se ja tebe bojim? Šta kažeš? Ti meni? I ja tebi. Biraj vreme, mesto i oružje. Evo sad odmah. Sačekaj me ako smeš, Živore. Samo sačekaj. Milane, šta je s tobom? Šta to radi? Ja njemu da pokažem. Sad ću da mu pokažem. On meni sve po spisku. I oca i majku, i babu i dedu trgovca. I sestru iz Novog Sada. Šta to bi? To. Idem da se obračunam. S kim? Sa Žikom. Pa ti si lud. Babu i dedu i sestru iz Novog Sada. Znate li šta znači za mene baba i deda? Smoždi ćuga. Duplu vodku. Ja ću njemu da pokažem. Samo neka mi se nacrta. Pa gde je u bradicu ga ja reću? A tu si. Dođi vam ako smeš. Da vičeš bez svega. Pa misliš da se ja tebe plašim? Dođi, dođi. Ajde. Ole. Uđi unutra ako smeš da ti ja pokažem. Ulazi. Moraš. Ne mogu. I ne moraš. Baš hoću. A do daske. Do daske.
Tako da, volim prijatelja. Devojko, još 1 litru. Jo, prijatelju, nema više, molim, pa ti znaš da ja imam pritisak. Burazeru, samo se ti druži sa mnom i od sad nema ni pritisak da te pritisak. Pa i sad. I kad ti kažeš, onda u redu. Nas dvojica nećemo da se rastajemo ni kad spavamo. Prijatelju, ko te poljubim? Znaš, prijatelju, mnogo mi je žao Elze. Veruj mi, nisam je malo loše namere. Ma nema veze, što nema Elze, važno je drugarstvo. Pesme kopača i frule zov. Vodonoša vodu sa izvora nosi, a ja se sećam ko da juče beše, kako smo po livadi trčkarali bosi. I sve je isto kao nekad davno, zelene boja listaju breze i vetar se u prostor sprema, a tebe nema, a tebe nema, a tebe nema. Ja, prijatelju, mogu da dovedem i drugu. Kako drugu pored venčane žene? Ja venčan? Ja sam nju samo doveo na probu. Kako probu, molim te, pa za 2 godine na probu? Pa ja, prijatelju, drugo probam. Uostalom, žena se ne uzima za 1 noć, nego ceo život. A nećeš ti doveš ni jednu. Ti sutra ideš u Frankfurt po Elzu. Ja u Frankfurt? Zbog mene moraš. Ako je zbog tebe, onda idem sutra u Frankfurt da ti je dovedem. Dogovorimo. Fenjere sviti, lagano pale, spušta se mrak, na počnjak idu jaganjci beli, a ja se sećam ko da juče beše, kako smo se nekad ti i ja voleli. I sve je isto kao
zelene polja, listaju breze i pekar se u prostor sprema. A tebe nema, a tebe nema, a tebe nema. Ne, drugarice, nismo dobili nikakvu prijavu. Javit ćemo to našim patrolama. Dajte mi njihove podatke. Keller, 2 litra vina. Nema više vina, Pajrot, zatvara. Kako nema? Kako nema, donesi 2 litra vina. Prijatelju, naći ćemo mi piće na drugom mjestu. Prijatelju, pa evo piće. Nemoj više, prijatelju. Jaoj. Živjeli? Živjeli. Pogledaš ta dva odnosa, vidiš gde se seku i pronađeš. Dobar dan. Marija! Šta se dogodilo? Brzo pođi sa mnom, čućeš. Ajde. Živa! Živa! Ajde! Ajde! Stojite kulisa, stoj bre! Žika Pavlović i Milan Todorović. Verovatno posjeduju i oružje. U redu, primljeno, pali, idemo pravo. Šta ćemo opet kroz grad? Treba obići sve parkove. Trebalo bi obići sve kafane. Ja se ne bih šalila. Nikad Milana takvog nisam videla. Što ti hoćeš, Beno Pedro? Ajde! JAT objavljuje polazak aviona na liniji 784 za Dubrovnik, izlaz A5. Departure by JAT, flight number 784 to Dubrovnik, gate A5. Evo, sad pa ja ću drugo hoću. JAT obaveštava da se poletanje na liniji 704 za Zagreb predviđa u 4 časova i 10 minuta. Hoću, ljubite, deda. A vas dvoje da vi čuvate Mihajla. Srećan put, prijatelj. Hvala. Doviđenja. Nemoj dugo da te čekamo. Ništa se ne brini, prijatelji. Prosim vama, druga, Plišić, života za sejani šalter u broju 16. Ja do Frankfurta, a vi? Ja do Minhena. Možda ću i ja do Minhena, izvolite.
ceo komšiluk je izišao da me isprati.